ovo, jer imamo ovaj vic, ovo za robijaša. Bio ovaj robijaš, bio robijaš i oni reše da ga puste ne ovo za 2 dana u 8 sati, nego sutra dan u 9 sati. I dođe ovaj čuvar i njemu javi, donese mu papir ovo da ga puštaju. I on sav srećan, kaže sav srećan, ovo ide na slobodu. I on kaže robijaš, ko će njemu da da ovo, da mu da stvari na poljogadno vreme. A ovi drugi izlaze ovo u proleće. I ja kažem, brate, ja ne mogu da ti dam ovo cipele, ja mogu posle boz da ide. A on kaže, meni daće patike. Ja kažem, brate, meni tvoje patike ne trebaju, daću ti ja ovu zimsku jaknu, ja ću ovako u ovoj dukserici da izađem ovo.